4. februar jeste Svetski dan borbe protiv raka. Ekipa našeg portala i naša novinarka Jelena Vujović, koja je i sama bila obolela od karcinoma, došli su na ideju da cijelu ovu kampanju produže na čitav mesec. Zašto? Zbog toga da bi poruka stigla do što većeg broja ljudi. Jelena, reci mi, kako si uopšte došla na ideju da pokreneš ovu kampanju? Kao što si sama rekla, ja sam bila obolela od karcinoma. Imala sam karcinom dojke i sebi sam spasila život redovnim pregledima. Svesna sam koliko je prevencija važna i želim da probudim svest u ljudima da se kod lekara ne ide samo kada te nešto boli i kada je već kasno, već treba svako od nas, i muškarci i žene, da obavljaju godišnje redovne preglede, jer ovo je bolest koja se može sprečiti jedino preventivnim pregledima. Dobro, sada znamo šta je motiv, a koji je krajnji cilj ove kampanje? Cilj kampanje je upravo to. Cilj je kampanje da podržimo ljude koji trenutno boluju od karcinoma, zato što je podrška zaista jako važna. Svi znamo da i kad prosto bolite od gripa ili od prehlade, podrška ukućana je najvažnija. Ja trenutno imam podršku svoje medijske kuće Gradskih info i vrlo sam ponosna na ceo projekat koji smo uradili i zaista želim da dopre do što više ljudi i da spasimo što više života ako je to ikako moguće. Dobro, sada kada si pomenula podršku, mogu da te pustim da zatražimo podršku i od drugih ljudi, je li tako? Jeste. Podrška medijske kuće mi je zaista najvažnija. Podrška porodici i prijatelja mi je bila jednako važna kada sam bolovala od bolesti. Prosto bez njih ne bih mogla da uspem. Ali mi je potrebna podrška i svih ostalih ljudi. Potrebno mi je zato što verujem da svako od nas ima nekoga ko trenutno boluje od karcinoma, svako ima nekoga ko je izlečen od karcinoma i, nažalost, znam da će biti u budućnosti dosta ljudi koji će se suočiti sa ovom bolešću. Podrška je važna, vetar u leđe je važan i jednostavno buđenje svesti o preventivnim pregledima su isto tako jedan od najvažnijih momenta u ovoj kampanji. Potrebna mi je podrška svih onih koji mogu da nas podrže, a mogu svi da nas podrže. Nebitno je da li ste influencer, domaćica, mama, sestra, žena, šta god, lekar, teretana, vežbaonica, svi mogu da podrže akciju. Neki mogu tako što će dati neke popuste ili šta ko može da pruži jednostavno u borbi protiv raka i prevenciji. I svi ostali mogu da podele sa hashtagom Nema predaje. Na taj način dižemo svest što većem broju ljudi i možda će nekom pasti na pamet da zapravo i ode na preventivan pregled. Pa ja se nadam da će svakome pasti na pamet i da ako već nisu odradili u ovoj godini preventivni pregled, da će uraditi to što pre, zato što zaista je veoma, veoma važno. Jelena, hvala ti što dižeš svest ljudima o problemu koji je danas toliko bitan. Nema na čemu, zadovoljstvo mi je i uvek ću se rado odazvati ovakvim kampanjama i zaista mi je želja da probudimo svest o prevenciji.